Prije 2-3 dana, da ono onda je malo suho sad bilo. Onda je malo bilo sumnje, a sad ti nemaš problema. I kaj je meni tako baš ovinjaš? Evo, kako je to izgledalo? Ovo, tu. A ja ću upalit onda jednu, pa ću sutra drugu. Da ne budem se, jer ste ja rekao upalit dame, samo Branku treba si neke rukavice već kad si se uzima. Ajme ja sve tamo, šta sam ja sam. Onda ćemo mi sutra još malo. Ste rekli da je to... Da, mi ćemo još sutra malo. Nije problem. Pa šta da vam nije kažem? Bitno toliko, nego sutra to ćemo doći sa cvijećem, pa ćemo onda još malo. Za jednu četkicu pa ćemo malo. A šta, dragi niko ne uređuje? Pa eto, ja sam idao malo okolo pokosio. Kako to draginja da ne uređuje? Ni draginja, ni snaja, ni unuka, ni. Pa valjte je dobro. Pa dobro, oni su možda to je sena su obilazili. To su obično za sve svete obilazili, znaš. Sad malo pili vjetra. Ali mali je ovaj fitilj. Čekaj dok. Nego mali je, znaš, sam porezala, ja sam kupila to u našoj crkvi pravoslavnoj u tamo Peroju. E, išli smo za Uskrs. Pa sam porezala na pola jer one su dugačke. Da. Pa onda mi je glupo jer savija se. Da.